mnogi od nas drže zatvorene oči kada je reč o nasilju nad starijima. Oni ne vide znakove nasilja, niti prepoznaju specifično ponašanje. Ali ako otvorimo oči, vidjet ćemo. Nasilje nad starijim osobama može biti finansijsko. Rekao je, mama, ja ću da ti podignem novac. Rekla je da će da ode u banku i podigne novac umjesto mene. Dala sam mu svoju karticu, pa sin mi je. A onda su me zvali iz banke. Nisam mogao da povjerujem šta čujem. Nasilje nad starijim osobama može biti fizičko. Prvo je podizao glas na mene. Vikao je na mene. I znam da ne želi da bude grub. Malo se plašim od njega. Nisam ovako nešto očekivao od svoje ćerke. Nasilje može biti i psihološko. Rekao je da sam u opterećenje. I da sam im od života napravila pakao. Ako ne promenim oporuku, neće mi dati da ponovo vidim svoje unuke. Ali on je moj sin. Od toga mi se steže srce. Uopšte ne znam šta sam pogrešila. Vreme je da svi otvorimo oči i vidimo nasilje nad starijima. Ako se nasilje dešava vama ili nekome koga poznajete, nemojte ćutati.